U moru muzičkih žanrova koji su dostupni javnosti svoje mesto imaju i tradicionalne pesme. Iz muzičke radionice svetski priznatog majstora na harmonici Vlade Veselinovića izašla je nova pesma Pozdrav s juga. Pesmu prati i spot sniman u muzeju Ponišavlje u kom se pojavljuju i igrači Kuda Dukat. Veselinović kaže da je ovo nastavak dobre saradnje. Ta numera je nastala tako što je mlađi kolega Miloš Nedeljković došao sa idejom da spojimo dva instrumenta, znači harmonika i instrument koji on svira, to je goč. Bilo mi je zadovoljstvo kad sam čuo stil sviranja Miloša, mislim to mi je dalo inspiraciju i tako da nije bilo problema da se sve to realizuje, uživali smo svi. Mladi muzičar Miloš Nedeljković pesmi daje novi ritam muziciranjem na goču. Goč je instrument koji se svira sa trubačima i sa folklorom, ali pravi naziv za ovaj instrument bi bio bubanj goč, pošto neki to mešaju i onda najbolje da se kaže bubanj goč. Ja sviram sa trubačima, sa orkestrom ovde iz Dimitrovgrada, u pitanju je Duvački orkestar Carigrad, sa njima sam pa dugi niz godina. Specifičnost je pa u energiji tog instrumenta, znači svi znaju po tom instrumentu da je uvek dobra energija, uvek podiže na noge i onda nekako je pretežan za naš kraj. Vizuelnom doživljaju doprineo je i ansambl Kuda Dukat. Ovo kulturno-umetničko društvo posle tri godine pauze organizuje godišnji koncert u subotu 18. juna u dvorani Doma kulture. U salu se vraćamo posle pune tri godine. Nadamo se da ćemo opravdati poverenje naših gledalca i ove godine smo se spremili da to bude nešto dobro. Ipak je ovo sada, kažem, punoletstvo. 18 godina postojanja Kuda Dukat. Pripremili smo, ja mislim, dobar program, imamo dobre goste, čuli ste, Miloš je rekao da smo krenuli saradnju, a on je proistekao tamo gde smo i ja i on i Vlada, mi smo svi nekako krenuli u kulturno-umetničkom društvu 1. maj. Početkom jula Kud Dukat očekuje festival Staroplaninska sedenća koji organizuje 10 godina u selu Dojkinci. Pored ansambala iz Srbije najavljeni su i gosti iz Bugarske čime festival poprima međunarodni karakter.